Prvi, drugi, treći ili četvrti kao ja, sve jedno, ostani kod kuće. Organizovali, radimo dan i noć, posle ne dolazimo 3 dana. Druže Mile, smrt virusu. Starat ćemo se. Ništa, ako treba nešto Mile, dan, noć. Dobro je to. Znači to je dobro. Čim vidite dođe na 2, vi zatvorite 1. Smrt koroni. Pa de si bre ti? Šta ima? Pa evo već radim, jurim neke ploče. Pa šta ti zidaš nešto, a? Ma ne bre ploče. Ma znam, ploče zidaš, dižeš ploču. A, da.